Osim rešavanja sporova oko prava radnika povređenih na radu, komisija organizuje i medijaciju ili posredovanje u sporovima vezanim za isplatu odštete za povredu na radu. Odšteta za povredu na radu nije isto što i naknada za povredu na radu. Odšteta je jednokratna isplata kojom se radniku nadoknađuje izgubljeni prihod zbog povrede na radu. U slučaju koji sledi, Lana se povredila na poslu. Ona traži odštetu od poslodavca za koga tvrdi da joj nije pružio bezbedne uslove za rad, te se zato povredila. Lana je radila u staračkom domu i prima nadoknadu jer je na poslu povredila vrat. Uložila je zahtev za odštetu koji osiguranje osporava. Pre pokretanja sudskog postupka za odštetu, Lana mora da pokuša da reši spor putem medijacije koju organizuje komisija. Lanin advokat je kod komisije uložio zahtev za medijaciju. Lana stiže u zgradu komisije i prvo se sastaje sa njenim pravnim zastupnikom. Komisija angažuje akreditovane medijatore da pomognu stranama da reše Lanin zahtev za odštetu. Medijacija započinje kada se obe strane i njihovi pravni zastupnici nađu za stolom. Da bi u celosti razumela o čemu se govori u toku medijacije, Lana je od komisije tražila da joj organizuju tumača. Tumač pomaže Lani, predstavniku osiguranja i medijatoru da komuniciraju. Pre medijacije, Lanin poslodavac prihvata da su zbog nemara prekršili svoju obavezu da je zaštite. Poslodavac takođe prihvata da Lanina stopa trajne nesposobnosti za rad prelazi 15%. Prema tome, jedino sporno pitanje za medijaciju je svota koju Lani treba isplatiti na ime odštete. Za razliku od arbitara koji za komisiju predsedavaju sporovima oko naknada za povrede na radu, uloga medijatora nije savetodavna niti odlučuje o ishodu spora oko odštete. Uloga medijatora je da stranama olakša pregovore. Pošto medijator ne odlučuje o ishodu, ako je to neophodno, može da porazgovara sa svakom stranom pojedinačno. Time doprinosi otklanjanju mogućih zastoja u pregovorima. I konačno, zahvaljujući medijatoru, Lana postiže dogovor sa osiguranjem koje zastupa poslodavca. Pošto osiguranje prihvata da Lani plati odštetu, ona više nema pravo da prima isplate nadoknade zbog povrede na radu. Medijacija je vrlo uspešan način rešavanja sporova oko odštete za povrede na radu. U slučaju gde ne može da se postigne dogovor, radnik može da pokrene sudski proces. Ako poznajete nekoga ko ima spor oko povrede za dobijene na radu, uputite ga na Komisiju za naknadu štete radnicima povređenim na radu. Naše informacije su dostupne na brojnim jezicima. Posetite naš website i saznajte više.